Trenutno sam u velikoj nevolji sa ovom pričom sa prevarantima, Mihajlom i njegovim momcima. Uskoro će sve biti gotovo i saznaćete kraj. Za sada želim da znate jedno. Nije mi prvi put da se borim protiv prevaranata. To se dogodilo pre 4 godine. Bio je jul, bio sam kod babe u selu i bio sam tamo 2 nedelje. Voleo sam prirodu, jezero, ribolov, zabavu sa prijateljima, ali sam išla na more 2 nedelje, tako da mi je odlazak u selo predstavljao zadovoljstvo. Moja baka je bila neverovatno vesela i ljubazna osoba. Uvek je dozvoljavala deci iz komšiluka da se penju na drveće u našoj bašti i jedu jabuke. Ali tada u njenim očima uopšte nije bilo zabave. Lice je bilo tužno, izgledala je umorno. I u kući je bilo sve drugačije. Nije bilo televizora, čak je nedostajao i stari računar koji sam doneo u selo kada sam dobio novi. U kuhinji nije bilo mikrotalasne rerne, dedina motorna testera, kosilica za travu, pa čak i čamac nestali su iz garaže. Moj deda je već tada umro, hvala Bogu, mislio sam, nikad to ne bi podneo. Prva 3 dana moja baka je skrivala ono što se dogodilo. Kasnije, kada sam je naterao i čak zapretio da ću nazvati i reći sve ocu, očigledno se moja baka tog užasno plašila i rekla mu istinu. Pred 2 meseca probudila se noću zbog neke buke napolju. Pas je već spavao u kući za pse. Nije imala nijednu drugu životinju, samo mačku, ali spavala je pored nje. Izašla je napolje i videla. To je bilo neverovatno, ali ispred nje je bio deda. Dao joj je poruku u kojoj je, mislim na mog mrtvog dedu, pretio mojoj baki da mora da plati sledeću sumu novca, inače bi je poveo sa sobom. Luda priča koju nikada pre nisam čuo. Naravno, moja baka mu je verovala, ali nije imala toliki novac, pa je prodala sve stvari koje su nedostajale u kući i dala novac. Teško je čak i naglas reći, ali mom dedi. Na njenu odluku uticali su i tračevi da su nedavno umrli rođaci posjećivali stare i tražili novac od njih. Ali, ako ne platite, umirete. Sigurno se verovalo da je svaka smrt povezana sa ovom pričom, ali ne i sa bolestima ili drugim zdravstvenim problemima. Verovatno ste i vi, kao i ja, tada shvatili da iza toga stoje prevaranti. Zločinci traže stare ljude, saznaju informacije o njihovim umrlim rođacima, pronalaze fotografiju u nekoj arhivi. Oni kreiraju hologram uz pomoć ne baš teške sprave, plaše ih, a zatim zahtevaju novac. Ali bilo je previše. Napravio sam spisak svih usamljenih starih ljudi u selu. Posetio sam sve njih da pitam koga je napao lažni duh. Ispostavilo se da je to mesto bilo gotovo potpuno okruženo prevarantima. Ostala je samo jedna baka. Otkrio sam da je ćerka nedavno umrla. Jednostavno nisam mogao da podnesem, nisam mogao da dozvolim da ti glupani muče ženu. Te noći sam ostao kraj njene ograde. Nažalost, nisam uzeo u obzir jednu stvar. Morao sam se bolje sakriti. Jedan od kriminalaca je došao pozadi i udario me po glavi i ja sam se onesvestio. Kada sam došao sebi, bio sam u mini kombiju. Ruke su mi bile vezane, ali oči nisu. Sa velikom mukom sam gledao kako ti prevaranti varaju tu jadnu baku. Kada je počela da otvara pismo sa zahtjevima, pojavili su se policajci. Isključili su uređaj sa hologramom i uhapsili sve zločince. Moja baka je stajala pored policije, pratila me kada sam otišao i pozvala je pomoć. Po povratku kući razgovarali smo. Moja baka je bila još malo uznemirena što je verovala prevarantima, ali sada se smirila, jer je u stvari moj deda nije posetio. Ljudskim osjećanjima se lako manipuliše. Pretplatite se na kanal i u komentarima napišite svoju verziju kako će se završiti ova priča sa prevarantima. Vidimo se uskoro, dragi prijatelji.